Ovo lepo jutro, a vreme da se spremam za školu. Mamice, šta se desilo sa mnom? O ne! Zamenila sam se telom sa tatom, to je katastrofa. Hajde da pokušamo da se vratimo. Hajde, ćerko! Ne uspeva. A šta ako se zavrtimo? Možda će to uspeti. Ne, prokletstvo. Imaš li neku ideju? Hitan poziv, hitan poziv. Slušam. Jao, zaboravio sam. A reci. Imamo pljačku u gradu, dolazi brzo. Šta da radim? Tata. Idi na posao umjesto mene. Hajde, obuci uniformu. Tako je. Smiri se, sve će biti u redu. Ti si moja ćerka. Hajde, idi i pomozi mi. A ja ću se odmoriti. Odlično. Super. A da vidimo šta ima na televizoru. Ha, cool. Ćerko, vreme da ideš u školu. Jesi zaboravila?